Dobar večer. Gledate emisiju Aktivni potrošači koju za vas zajedno pripremaju Centar za zaštitu potrošača Forum i televizija Zona Plus. Ja sam Olivera Marković. Dobrodošli. Večeras pričamo o dva svetska dana koje su obeleženi i u našem gradu, a tiču se svih nas. O Svetskom danu potrošača ili prava potrošača i Svetskom danu voda. Poštuju li se kod nas potrošačka prava? Da li sudovi više brinu o pravima monopolističkih i komunalnih preduzeća nego o pravima kupaca od čijeg novca zapravo ta preduzeća žive? Da li se kod nas pije dobra voda i kako je trenutno stanje u javno-komunalnom preduzeću Najsus koji brine o pijaćoj vodi Nišlije? O svemu tome pričat ćemo u prvom delu emisije. Drugi je, kao i obično, rezervisan za neka pravna pitanja. Pričat ćemo o tome kome i kako se podnose prigovori ako nismo zadovoljni kupljenom robom. Pričat ćemo i o tome na koje sve načine prodavci pokušavaju da izbegnu te prigovore i šta raditi u takvim situacijama. Možete i vi da nam se priključite u razgovoru. Naš telefon je 018-415-0703 i otvoren je za vas u narednih 50-ak minuta. Da ne pričam, međutim, ja puno bolje da o svemu ovome pričaju moji gosti. Naš prvi gost večeras, Perica Stojčev, sekretar Centra za zaštitu potrošača Forum. Dobroveče, Perice, dobrodošli. Dva velika dana smo proslavili ovog meseca, je li tako? Dan zaštite prava potrošača i Svetski dan voda. Tako je, 15. mart je Svetski dan zaštite potrošača, a 22. mart je Dan voda. Karakteristično za oba ta svetska dana je da su međusobno prepliću. Naime, u okviru osnovnih prava zaštite potrošača voda zauzima vrlo značajno mesto. Ja bih hteo na početku samo da se podsetimo, pošto je Svetski dan potrošača prošao, mi smo ga obeležili na skroman i radan način. Hoćemo da pogledamo prvo kako je i šta Nišlije misle zapravo o da li su im prava potrošačka zaštićene i nisu i šta vi kažete u Centru Forum, pa ćemo onda da pričamo i o danu vode i o danu potrošača. Možemo prilog da vidimo. Da nije potrošača, ne bi bilo ni trgovac. Međutim, trgovci malo poštuju one od kojih žive, kupce. Dok ne ostvare pravo na reklamaciju, kupci kažu da prolaze golgotu, a da je situacija još gora kada su u pitanju komunalna preduzeća. Tamo je, kaže, nemoguće isterati stvari na čistac. Uglavnom, ništa nije kao što bi trebalo da bude u nekoj normalnoj zemlji. Od prodavnice do prodavnice ogromna je razlika u cenama. Tako da smatram da nismo zaštićeni. Ne može trgovac odgovara za robu koju je dobio dobavljača, gdje nema apsolutno nikakvog udela u kvalitetu robe i ispravnosti robe. A svaljeno je na teret trgovaca da mora da zameni robu. Tako da potrošač je ipak na neki način bolje zaštićen nego što je trgovac. A što se tiče javnih preduzeća? Javnih preduzeća? To nema, to oni su nedodirljivi. Zakon o zaštiti potrošača je dobar, međutim on se ne poštuje, kažu u Centru za zaštitu potrošača Forum. Ne poštuju ga trgovci, još manje komunalna preduzeća, ali ne poštuju ga ni sudovi. Prilikom rasprave o predmetima ne primenjuju zakon o zaštiti potrošača, nego se pozivaju na neke druge zakone, kao zakon o obligaciji, zakon o energetici, zakon o komunalnim djelatnostima. Iako je zakon o zaštiti potrošača, koji je trenutno na snazi, regulisao sledeće, da mogu i ostali zakoni da regulišu odnos između trgovca i potrošača, ali se primenjuje onaj zakon koji je povoljniji za potrošača. Najdrastičnije je kod komunalnih preduzeća. Svi su požurili da zadovolje formu, ali u praksi kupci i potrošači nemaju nikakva prava. EPS snabdevanje je prošle godine u junu mesecu formiralo to savetodavno telo, naravno na naš pritisak, i ja sam član tog savjetodavnog tela, ali do danas nijedna sednica tog tela nije održana. Znači, zadovoljimo formu, a suština nije bitna. U zakonu postoje kaznene odredbe za one koji se ogluše o njega, ali u centru kažu da nisu čuli da je do sada neko kažnjen zbog kršenja zakona. To je teško kada se inspekcije nalaze u ministarstvima i podeljeno po partijama, a takođe i u preduzećima se tim nalaze ljudi partijski postavljeni i onda se izbjegava da se dolazi do sukoba među njima i zaobilazi, tako da se ne poštuje zakon u suštini u tom delu na nivou Republike.
Međunarodni dan prava potrošača obeležava se u celom svetu. Ustanovljen je odlukom Ujedinjenih nacija 15. marta 1983. godine, kada je i prvi put obeležen. U Srbiji kupac po zakonu ima 2 godine pravo na opravku i zamenu robe, iako nema garanciju. Ima pravo da se u roku od 14 dana predomisli ukoliko je naručio robu preko interneta, TV prodaje, kataloga, na prezentaciji ili od prodavca koji se pojavio na vratima. Zakon prodavcima daje rok od 8 dana u kome moraju da odgovore na reklamaciju, a 2 nedelje rok za rešavanje reklamacije. 018-415-0703 je naš broj telefona. Pričamo o pravima potrošača. Sa nama Perica Stojčev, sekretar udruženja Forum, ili tako? Perice, počeli smo da pričamo o ova dva praznika, Svetskom danu vode i Svetskom danu zaštite potrošača, i rekli smo da su zapravo, da je voda vrlo važan resurs i zato su ova dva dana povezana zapravo, i zakona o potrošačima i o vodi povezana. Kako su povezani i zašto su povezani? To su dva praznika koji su vrlo bitni za potrošače. Prvi dan, Svetski dan potrošača, gde se, to je jedna neka novina i na zapadu, a novina i kod nas, mada se naše udruženje trudi da što bolje i prati sve novine koje se dešavaju što se tiče oblasti zaštite potrošača kod nas i u svetu. I Svetski dan voda, jer je voda jedan od osnovnih prava, odnosno jedan od osnovnih materija koje su vezane i za potrošače i uopšte za život ljudi. Ljudi, da. U zakonu zaštite potrošača osnovni prava potrošača. Prvo, pravo potrošača je zadovoljenje osnovnih potreba, pravo na zadovoljenje osnovnih potreba, odnosno dostupnost najnužnijih roba i usluga, kao što su hrana, odeća, obuća, stambeni prostor, zdravstvena zaštita, obrazovanje i higijena. Znači, niti hrana može da se sprema bez vode, niti možemo održavati higijenu bez vode. Drugo pravo, osnovno pravo u zakonu zaštite potrošača je bezbednost, odnosno zaštita od roba i usluga koje su opasne po zdravlje, život, imovinu ili životnu sredinu. A voda može da bude opasna, jel? Upravo tako, ona se najčešće, evo i sad je konzumiramo, ona se najčešće konzumira i može da bude vrlo opasna. Mi svesni smo toga da je život i zdravlje nešto najosnovnije što čovek može da ima, i zbog toga želimo da obeležimo i da spojimo ta dva datuma zajedno. Bez toga mislim da je promašena cela ova tema što mi razgovaramo. Bez zdrave vode, bez zdrave životne sredine, bez hrane koja je spremana na bazi zdrave vode, mi ne možemo da funkcionišemo ni kao ljudi, ni kao potrošači. Isto tako, pravo na zdravu životnu sredinu, odnosno otpadne vode koje se nakon upotrebe, higijenski od strane potrošača i tako dalje, da li su one dobre, kako se one dalje tretiraju i da li se... Gde idu te vode? Gde idu. To je pitanje koje će u kasnijem delu emisije da se razrađuje. Upravo mi imamo zaista dobru saradnju s Institutom za javno zdravlje u Nišu. Pokušavamo tu saradnju produbimo i nadam se da ćemo u kasnijem periodu i u narednom periodu uspostaviti još bolju saradnju i bolji kontakt u cilju što bolje zaštite potrošača na nivou Niša. A mi imamo dobar kontakt sa gledaocima. Imamo nekog na vezi. Dobroveče. Halo. Dobroveče, čujemo vas. Koje ste nama? Interesuje me kao potrošača da mi gospodin Stojčev kaže da li u skladu sa zakonom baždarenje vodomera na potrošača od strane baždarnice vodovoda, ili je to sukob interesa, jer oni su u stvari i prodavci vode? Hvala puno što nas gledate. Hvala, pričat ćemo o tome više u drugom delu emisije, ali možemo na brzinu samo kratko, da? Da, jedina institucija koja je ovlašćena za baždarenje je Zavod za mere i dragocene metale. Znači, za pravilno baždarenje i koje može da pokriva sve ostale stvari. Mislim da je praktičnije da i vodovod ima svoju baždarnicu koja bi mogla da se kontroliše i povremeno proverava što oni rade. U principu, ne bi trebalo da onaj koji pruža usluge vrši i baždarenje svojih... Jer je to sukob interesa, upravo je gledatelj. Potpuno upravo gospodja. Međutim, kontrola tih vernih instrumenta kod Instituta za mere i dragocene metale je, koliko sam čuo, vrlo skupa. Ali o tome će kolega koji neposredno radi na tim poslovima, on će detaljnije da objasni sve te stvari. U principu, jedno stvari stoje tako. Evo, za 15 minuta pa ćemo da čujemo tačno šta je i kako je. Malo pre smo vidjeli anketu jednu u ovom našem prilogu. Ljudi kažu da nisu baš zaštićena njihova prava, teško reklamacije ostvaruju, međutim, kažu, javna komunalna preduzeća su kao beli medvedi zaštićena. Da li je to tako?
Pa znate šta, i sama činjenica da mi pričamo sad o svim tim stvarima je neki korak naprijed. Do pre 10 godina niko nije hteo ni da čuje o zaštiti potrošača, niko nije to ozbiljno ni razmatrao. Postoji pomak, naravno, daleko smo od toga, prestoji još mnogo rada i još mnogo upornosti da dostignemo neki nivo koji je podnošljiv za potrošače i oni koji imaju neke razvijene zemlje na zapadu. Postoji pomak i kod javno-komunalnih preduzeća. Uspeli smo na kraju ove godine, na kraju 2015. godine, da nateramo javno-komunalna preduzeća da formiraju komisije za rešavanje prigovora. I u svakom, u nišu, u javno-komunalnom preduzeću postoji predstavnik potrošača u komisiji za rešavanje. U svakom komunalnom preduzeću? U svakom komunalnom preduzeću. Uspeli smo to da uvedemo kao red. Isto tako smo uspeli da nateramo uslovno da primene zakon, jer je to obaveza u skladu sa zakonom, da u okviru savjetodavnih tela istih ovih javnih i javno-komunalnih preduzeća postoji predstavnik potrošača koji će prilikom donošenja odluka da se čuje njegovo mišljenje. Koliko se čuje njegovo mišljenje, koliko se poštuje njegovo mišljenje? Više se do sad, principijalno se više radi u komisijama za zaštitu prava potrošača, odnosno rešavanje prigovora. Tu se aktivno vrši pregledavanje i pokušaj da se izmene neke stvari, da se pomogne potrošačima da ne dolazi do sukoba, da to se prenosi dalje na pravosudne organe i negde drugde da se rešava inspekcije i bilo koje druge nadležne institucije. A što se tiče savjetodavnih tela, mislim da tu kasnimo, da to malo je zapostavljeno i da bi u nastupućem periodu morali insistirati više na tome. Da preventivno radimo na tome, da se u okviru prava i ovlašćenja koje imaju ta savjetodavna tela predlaže rukovodstvima i menadžmentu javnih i javno-komunalnih preduzeća šta treba da rade, odnosno se čuje glas potrošača u tim telima i da se na osnovu toga donosi ispravne odluke. Je li o tome pričano na obeležavanju dana potrošača koji je bio u Nišu, jedna šetnja je bila kroz grad, da li ste o tome razgovarali i koji su zaključci tada doneti? Jeste, pa upravo su to zaključci sad što sam rekao, znači da je postignut određeni napredak, ali je neophodno da se što više približe javno-komunalna preduzeća i potrošač putem ovih predstavnika od strane ovlašćenih organizacija zaštite potrošača. Mi, kao Udruženje potrošača koje je registrovano i ovlašćeno da zastupa interese potrošača na tim komisijama, smo u obavezi i želimo da što tešnije sarađujemo sa javnim i javno-komunalnim preduzećima. Da se razumemo, sva ona su tu zbog građana Niša. Ona uopšte ne bi postojala, nisu oni svrha sami za sebe. Ali interes potrošača nije da ne postoji ni gradski prevoz, nije da ne postoji vodovod, nije da ne postoji potoplana, nije da ne postoji medijana. Znači, mi težimo da sve to postoji, da imamo usluge koje su kvalitetne i da, naravno, za to platimo neku cenu koja je realna datim uslovima, datim prilikama, odnosno u momentu i u mestu u kome mi živimo. Kako naterati sudove da poštuju zakon o zaštiti potrošača? Čuli smo malo pre i to da više neke druge zakone koriste kada su u pitanju sukobi ili ne sukobi, nego parnice između kupaca i potrošača, nego što zakon o zaštiti potrošača primenjuje. Sudovi se prilagođavaju postepeno i oni, i tu postoji napredak, da se razumemo. Po novom zakonu o zaštiti potrošača sporovi do 500.000 dinara se ne naplaćuju troškovi prilikom utuženja. Međutim, kod nas još uvek ne postoji tradicija zaštite prava potrošača kod pravosudnih organa. Mi imamo vrlo malo sporova, jer da bi neko mogao da pokrene postupak, prvo treba da zna dobro svoja prava, onda mora da bude siguran u sve to. A puno puta ishod rešavanja spora ne zavisi samo od pravnog znanja potrošača. Puno puta zavisi od nezavisnih institucija, ne samo od institucija, nego od veštačenja. Naprimjer, ako je u pitanju neka roba, i onda ako, kad budemo u sukobu potrošača kao jedinka i neka velika internacionalna ili nacionalna institucija, verujte da uvek mnogo više šanse ima ova institucija, pravno lice, trgovac, kako god možemo da ga nazovemo, u odnosu na potrošača. Kad će to da se promeni? Kad će ovaj zakon o inspekcijama kad bude usvojen, je li će tada to da bude malo bolje? Ja se nadam da će to biti mnogo bolje tad kad to bude, a i nadam se da ćemo radom Udruženja zaštite potrošača uspeti da preokrenemo javno mnjenje. Odnosno da jednog momenta kad, znate na zapadu koji je najveći uspeh potrošača, odnosno poziv na bojkot.
Onog momenta kad mi kao udruženja potrošača budemo toliko jaki da možemo pozovemo da određena roba bude bojkotovana, na primjer, mjesec dana, onda će sami, neće biti potrebno ni tužilaštva, neće biti potrebni ni sudovi pravosudni, ni inspekcijski organi, samim time što će da nas poslušaju potrošači, da izbojkotuju određenu vrstu robe zato što nije kvalitetna ili je nekorektan odnos prema potrošačima, onda ćemo mi dostići taj nivo koje to postoji na zapadu. Da vam kažem, ukoliko na zapadu udruženja potrošača pozovu na bojkot, mogu oni da zatvore svoje firme sigurno. Pa vidjet ćemo. Hvala vam puno što ste bili sa nama. Perica Stojčev bio sa nama, sekretar Centra za zaštitu potrošača Forum. Kratka pauza, pa uvodimo nove goste. Evo nas ponovo u studiju, u nastavku pričamo o vodi. Čuli smo malo pre koliko je to važan resurs. I sa nama u studiju Snežana Gligorijević, načelnik Centra za higijenu Instituta za javno zdravlje Niš. Dobroveče, Snežana. I Profir Živković, savjetnik Centra za zaštitu potrošača Forum. Dobroveče i vama. Dobroveče. Profire, dobrodošli. Da li Nišli piju, doktorka, zdravu vodu? Nišlije piju higijenski ispravnu vodu na osnovu rezultata koje je Institut za javno zdravlje Niš utvrđuje eksternom kontrolom na 9 tačaka iz celog sistema koji se nalazi na teritoriji grada Niš. Da se nadovežem i na ovu priču, pošto je povod i poziv od Udruženja potrošača Forum bio priča o Svetskom danu vode, ovogodišnja tema je bila voda i poslovi. Treba da se zna šta je čiji posao u celokupnom sistemu bezbedne vode za piće. Šta je posao Instituta za javno zdravlje? Posao Instituta za javno zdravlje jeste da vrši eksternu kontrolu vode za piće iz komunalnih sistema, iz seoskih vodovoda i iz individualnih bunara. Mi imamo akreditovanu laboratoriju od 2005. godine i vrlo se ozbiljno bavimo ovim poslom još pre tog perioda, znači od 1986. godine naša laboratorija funkcioniše. Ima kadrovsku, tehničku strukturu adekvatnu i po zakonu o vodama jedino ovlašćena zdravstvena ustanova može da da dokaz o zdravstvenoj ispravnosti vode. Znači tu ništa nije sporno za razliku od hrane. Institut za javno zdravlje Niš radi kontrolu vode za piće i na osnovu naših rezultata sanitarna inspekcija dozvoljava ili zabranjuje upotrebu vode. U slučajima kada ne postoji dokaz o zdravstvenoj ispravnosti vode za piće, sanitarna inspekcija ne dozvoljava upotrebu tog vodnog objekta. Ukoliko postoji dokaz da je voda neispravna, također dolazi do toga da sanitarna inspekcija svojim rešenjem nalaže da se ta voda ne konzumira. Što se gradskih vodovoda tiče, o tome brinu javno-komunalne preduzeće ne samo u Nišu, nego na celoj teritoriji Nišavskog i Topličkog okruga. Znači, njihov posao je da obezbede izvorište, da obezbede rezervoare, koji su njihovi vodni objekti, celu distributivnu mrežu do vodomera odakle kreće unutrašnji distributivni sistem. Vi kontrolišete vodu do vodomera, to hoćete da kažete, tako? Ne, pošto javno-komunalna preduzeća nemaju obezbeđena mesta koja su ispred vodomera, gde mi možemo da kontrolišemo njihovu vodu, mi kontrolišemo u unutrašnjem distributivnom sistemu određenih javnih objekata, škola, zdravstvenih stanica, javnih službi i ostalih. I javno-komunalne preduzeće sklapaju ugovor sa nama
sa određenom dinamikom, sa određenim brojem uzoraka, raspisuju tendere na tu temu, mi se na te tendere javljamo i recimo ugovorna obaveza javno-komunalnog preduzeća Najsus je od oktobra meseca prošle godine da se voda kontroliše na 9 mesta. Mi smo u proteklom periodu radili nekih 15 mesta na distributivnoj mreži, sada radimo 9, nemamo celokupan uvid u ceo sistem vodosnabdevanja, ali na osnovu rezultata koje svakodnevno radimo možemo reći da je voda higijenski ispravna i da je usklađena normama koje se pominju u pravilniku o higijenskoj ispravnosti vode za piće. U nekim drugim preduzećima, javno-komunalnim preduzećima sa teritorije Nišavskog i Topličkog okruga, radimo broj uzoraka koji je u skladu sa pravilnikom i izjašnjavamo se da voda može da se koristi u tom komunalnom vodovodu. Seoski vodovodi baš nisu... Sad sam htela da vas pitam, vi kontrolišete i seoske vodovode, Sandra. Kakva je tamo situacija? Tu imamo sporadičnu kontrolu zato što lokalne samouprave nemaju sredstava da finansiraju kontrolu vode, a i nemaju određene lokalne samouprave, znači opštine koje se nalaze... Na čijoj teritoriji se to selo nalazi, dobro? I ukoliko su seoski vodovodi, recimo grad Niš ima 28 seoskih vodovoda, opštine su nadležne za celu tu priču i za održavanje vodovoda, jer one treba da distribuiraju higijenski ispravnu vodu i tim ljudima koji žive na seoskom području. Nije jednostavno sad, mi u gradovima pijemo dobru vodu, a na selima nije bitno kako se voda pije. Znači, jedna velika odgovornost postoji i od strane jedinica lokalne samouprave. Nema nekih mogućnosti, mi hoćemo da kontrolišemo, a oni nam ne daju. Znači, sanitarna inspekcija je ta koja naređuje da taj deo mora da se odradi kako treba i uporno pominje... Kako mi ste ne daju vam? Nema para ili ne daju, ne daju? Pa, jednostavno, to nije njihov prioritet. Evo, sad će biti izbori pa će se možda javljati malo češće. Zato što u suštini političari vole da se pojavljaju na televiziji i da kažu kako je voda u nekom selu postala preko noći ispravna. Te vodovode je gradio Institut za javno zdravlje Niš, duše tako se nije zvao. Do 1999. godine mi smo od države bili plaćeni kao ustanova koja je državna ustanova koja je vodila računa, država je vodila računa o tim seoskim vodovodima. Od kad je Zakon o lokalnoj samoupravi stupio na snagu, to je od 2002. godine, te lokalne samouprave su morale da se organizuju drugačije i da shvate da je to njihova odgovornost. Kao što vi i ja živimo na selu, imamo bunar koji se nalazi u našem dvorištu, to je naša odgovornost. Sa tog seoskog vodovoda piju vodu deca koji idu u školu. Ta voda se konzumira i u zdravstvenim ustanovama koje moraju da imaju higijenski ispravnu vodu. Konzumira se u nekim javnim objektima tipa pošta. Znači, lokalna samouprava tu priču treba da objedini, da nađe sredstva, a postoje i fondovi, i državni fondovi, i inostrani fondovi, gde je trebalo da se krene sa sređivanjem seoskih vodovoda i sa obezbeđivanjem higijenski ispravne vode za piće. Gde je najgora situacija, ali možete da kažete? Koje je to deo, koje je selo, koje je opština? Najgora situacija je u Prokupačkoj opštini. Znači, tamo imamo najmanji broj uzoraka i ako nemamo uopšte analizu, mi ne možemo reći da je voda ispravna ili neispravna. Tek na osnovu analize, kao što nas dve lepo izgledamo, pa sad kažu da smo zdrave, mi moramo da imamo potvrdu da smo bar jednom godišnje otišli kod lekara i da smo uradili analizu krvi. Znači, ta analiza krvi ili analiza vode pokazuje da smo vi i ja zdravi, odnosno da je zdrav taj vodni objekat iz koga se snabdeva neki veći broj stanovnika. Institut za javno zdravlje Niš je zajedno sa Institutom za javno zdravlje Srbije Batut preko Svetske zdravstvene organizacije obezbedi jedan projekat Svetske zdravstvene organizacije, tako da ćemo seosko područje počev od 11. aprila pokriti na nivou cele Srbije. Imaćemo uvid u to kakva se voda pije na osnovu nekog skraćenog opsega parametra i možemo reći da li je voda u tim selima koje su slučajno probrani, znači ništa nije sišlo tendenciozno. Neće znači sva sela, nego samo probrana. Neće sva sela, to je samo početak. Svetska zdravstvena organizacija imala sluha za to, htela je da napravi nacionalnu studiju, htela je da vidi kakva se voda pije u Vojvodini, mada oni imaju problem sa komunalnim vodovodima, ali nemaju problem u smislu, problem sa nekim hemijskim neispravnostima tipa arsen se pojavljuje u vodi Zrenjanina, ali nemaju problem sa tim uređenjem, jer tamo javno komunalna preduzeća vode računa o seoskim vodovodima. Taj namet na javno komunalna preduzeća na jugu Srbije nije naišao na jedan pozitivan odjek.
Znači, javno komunalne preduzeće ovde u našem kraju isključivo vode računa o urbanoj populaciji. Na seoskom području vrlo malo, to je prepušteno mesnim zajednicama, prepušteno odborima za vodu koji nisu pravna lica i koja ne mogu da organizuju taj posao kako treba. I sad te vode koje sa planine dolaze u selo, koje su izuzetne hemijski, znači nemaju ni jedan kontaminent kao ovaj arsen, što pominjem, koji je strašno problematičan, one su bakteriološki neispravne i jednostavna metoda dezinfekcija vode, koja je opšte poznata, koja se radi jeftinim preparatima, koju treba neko da uzme da odradi, bi mogla da obezbedi ispravnu vodu i na seoskom području. Što se tiče otpadnih voda, i to on kontrolišete? Da, i otpadne vode kontrolišem. U javno-komunalnim preduzećima, svim na teritoriji Nišavskog i Topličkog okruga, sem Niš. Zašto sem Niša? Pa javno-komunalno preduzeće Naisus je imalo laboratoriju i ona se sada akreditovala, pa pretpostavljam da oni sami sebi rade analiz. Kako je tu situacija? Šta ispuštaju javno-komunalne preduzeće? Javno-komunalne preduzeće nemaju prečišćivače i uglavnom imaju problem sa bakteriološkom neispravnošću, što mi indirektno dokazujemo i u Nišavi kada radimo analizu za grad Niš. Znači, Nišava može da bude problematična u smislu da ona ne predstavlja samo recipijent u kojoj se izbacuju otpadne vode, nego predstavlja jedno izvorište koje treba da se prečisti, da se dezinfikuje i da se ta voda koristi za piće. Znači, sve je to jedan vezan krug i ciklus kruženja vode u prirodi. Ukoliko ne vodimo računa o otpadnim vodama i o njegovom kvalitetu, nećemo imati ni dobru pijaću, jel? Tako je, nećemo imati dobru pijaću vodu. U svetu se otpadne vode recikliraju i koriste za navodnjavanje. Na taj način ima velike uštede i ima kontrole što se tiče poljoprivrednih kultura, jer nije jednostavno da li vi iz recipijenta koji je zagađen iz neke rečice ili potoka uzimate vodu za navodnjavanje poljoprivrednih kultura ili to radite ipak sa čistijom vodom, jer javno-komunalno preduzeće je vodilo računa o tome kakvu vodu ispuštuje. I šta se radi kada ustanovite da to nije ispravno, da je bakteriološki neispravna ta otpadna voda, se podnosi nekom prijava, kako to reši? Da, mi informišemo ministarstvo koje je nadležno za to, to je Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine. Njihovi inspektori izlaze na teren, trude se da predlože mere koje su izvršne i koje moraju bez odlaganja da se sprovedu, ali opet se svede na to da finansijska sredstva ne postoje odgovarajuća, nisu planirana u nekom planu javnih nabavki ili nije javno-komunalno preduzeće konkurisalo za neke inostrane fondove, pa nema sredstava za to. Mislim, malo smo daleko od Evropske unije i od nekih zahteva i sve je to lepo i fino da mi uzmemo i da pripišemo zakone, ali kao što gospodin Perica reče, mi tih zakona moramo i da se držimo. Mora da budemo odgovorni, moramo da imamo para za sprovođenje zakona, ali moramo i da imamo etiku. Ukoliko sanitarni ili bilo koji inspektor donese određeno rešenje, neophodno se to rešenje poštuje. Znači, za nas je to izvršno. I tu nije ništa sporno, Institut za javno zdravlje Niš poštuje i zakone, poštuje i sve akte, i sanitarnih i drugih inspektora, naročito akte koje napiše ministar, bilo koja persona iz Ministarstva zdravlja ili sam ministar. Znači, taj deo mora da bude uređen i mi moramo da imamo dobru volju i obavezu da to izvršavamo. Jedino na taj način ćemo zaštititi zdravlje potrošača o kojima pričamo danas. Mi smo malo gospodina Profira zapostavili, ali evo, tako ćemo da zaštitimo zdravlje potrošača, a zdravlje kupaca kako ćemo da zaštitimo u javno-komunalnom preduzeću Naisus? Što se računa tiče, što se tiče ostalih stvari, imali smo malo pre jedno pitanje gospodine Živkoviću, ne znam da li ste čuli, ali evo ja ću da vam ga ponovim. Ko kontroliše baždarenje vodom? Ko po zakonu ima prava da kontroliše baždarenje vodomera? Da li je to javno-komunalno preduzeće Naisus ili je to neki drugi organ? Da. Pa, evo, ja bih pre svega rekao da je Centar za zaštitu potrošača 15. marta obeležio Dan potrošača i jedna osnovna tema je bila godinu i po dana od donošenja zakona o zaštiti potrošača, odnosno primene. Prethodno izlaganje doktorke na temu o tome šta se kontroliše od vodnih objekata na seoskom području, javne česme, bunari i tako dalje, očigledno govori o jednoj stvari, jer je i naš zaključak bio sledeći. Da posle godinu i po dana obaveza je bila svih vlade
Republike Srbije, ministarstva, autonomnih pokrajina i lokalnih samouprava da usaglase svoje poslovanje sa zakonom o zaštiti potrošača i drugih zakona. Ja bih samo hteo da jednu stvar nisam mogao da je ne pročitam, normalna stvar, i mislim da ima, zaslužuje veoma pažnju sada bar za ovu emisiju. Zakon o zaštiti potrošača je između ostalog donet i na inicijativu Evropske unije, a na osnovu zakona o potvrđivanju sporazuma o stabilnosti i pridruživanju između evropskih zajednica i njihovih država članica sa jedne strane i Republike Srbije sa druge strane, to je bilo 2008. godine, određena pravila su donešena, upravo se uklapa, sve ovo se uklapa na vaše pitanje i na odgovor šta u stvari od Vlade Republike Srbije, ministarstva, autonomnih pokrajina i lokalne samouprave, ko šta sve nije uradio. Neshvatljivo je da se razumemo, neshvatljivo je da u Niškom regionu, pa i u Srbiji generalno, određeni vodovodi se tretiraju, kontrolišu, a određeni se uopšte ne kontrolišu. Javne česme, gde ljudi također zahvataju i koriste vodu, također se ne kontroliše. Između ostalog... Ko je zadužen za javne česme? Ko to treba da plati? To se isto plaća. Ko treba da plati? Grad? Jedinice lokalne samouprave. Jeste. Ovim zakonom je doneto sledeće. Politiku aktivne zaštite potrošača u skladu sa komunitarnim pravom ili pravom Evropske unije, uključujući veću informisanost i razvoj nezavisnih organizacija. Ovo je najbitnije. Usklađivanje zakonodavstva o zaštiti potrošača u Srbiji sa zaštitom koje nas nazivaju zajednici. Delotvornu pravnu zaštitu potrošača radi poboljšanja kvaliteta potrošačke robe, održavanje odgovarajućih standarda bezbednosti. Nadzor nad sprovođenjem pravila od strane nadležnih organa, omogućavanje pristupa pravdi u slučaju spora i razmena informacije o opasnim proizvodima. Generalno, ono što smo mi zaključili, ono sa kojom smo temom i izašli na obeležavanju Dana potrošača, da od Vlade Republike Srbije, ministarstva, autonomnih pokrajina i lokalne samouprave, veliki broj, skoro 70% propisa nije usklađen sa zakonom o zaštiti potrošača. Jednostavno, svako to tretira i radi na svoj način. I svako gleda propis koji njemu odgovara. Svako preduzeće prepoznaje. Mislim da nama, kao Centru za zaštitu potrošača i široj zajednici, lokalnoj samoupravi, svima, stvarno prestoji jedna velika aktivnost da bi naterali određene institucije, jer, kako se kaže, šta je zaštita potrošača? Zaštita potrošača je pravni naziv za skup propisa institucija namenjenih zaštiti zdravlja, bezbednosti i imovinskih interesa potrošača. Dobro, vi ste naterali javno komunalno preduzeće Naisus da ne naplaćuje kamate zatezne, je li tako? Da vam nešto kažem, to nije naša nadležnost, jednostavno ja to mogu samo ovako u pozitivnom smislu da istaknem. Zbog našeg generalnog stava, mi imamo informaciju od zemalja u okruženju, gde su ova udruženja, odnosno centri, udruženja nebitno, veoma jak i veoma uticajna na ukupnu politiku u toj delatnosti. I jednostavno, naš je stav da se kad se tiče komunalnih usluga od opšteg ekonomskih interesa, uopšte ne naplaćuje kamata. Pa znate šta? Kamatu koju, recimo, elektrodistribucija naplaćuje zbog docnje u plaćanju, ne plaća ni jedna banka na svetu. To je najveća kamata koja se može uopšte da zaračuna. Naš je stav i uopšte u, kažem, kod svih susjednih zemalja, nema kamate za usluge od opšteg ekonomskog interesa, osim kod utuženja, znači danom utuženja. Imamo nekog na vezi da čujemo ko je sa nama. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite, predstavite nas. Milica, recite mi, pitanje je za doktorku Gligorijević. Da li ona kao predstavnik instituta i Institut za javno zdravlje Niš u ovom trenutku može da se izjasni da sa ovih 9 uzoraka ili tačaka na mreži je pokriven ceo sistem i da li može da garantuje da je voda ispravna u svim delovima grada i prigradskim naseljima? Doktorka. Pa ja mislim da sam odgovorila na ovo pitanje u onom početku priče. Mi smo ranije radili 15 tačaka na mreži.
Kad kažem ranije, mislim do oktobra 2015. godine. Sada radimo 9 i od toga su svega 5 tačke na mreži. Znači, ne možemo da pokrijemo ceo sistem, ne možemo da kažemo da li je voda u svim delovima grada higijenski ispravna, zato što nemamo urađene uzorke. Ja se nadam da će javno-komunalno preduzeće Najsus da ispoštuje rešenje sanitarne inspekcije koje je doneto 1. decembra i gde stoji da treba da se radi 30 tačaka ne na mreži nego u celokupnom sistemu. Jedino na taj način može da se da ocena celokupnog sistema. To rešenje je potvrdio i ministar zdravlja, zato sam ga pominjala, 10. februara. I mislim da celokupna priča treba da se završi jednim zaokruživanjem i izjašnjenjem sanitarne inspekcije da li to može da se realizuje ili je to rešenje doneto samo zato što tako piše u zakonu i zato što to piše u propisima. Znači, po meni sanitarni inspektor je taj koji je zadužen da kad donese rešenje i kad njegov ministar to potvrdi, igrom slučaja to je i moj ministar, da sprovede to svoje rešenje u delo. Kako će se to završiti? To će zakon o upravnom postupku, koji nije zakon koji se Institut za javno zdravlje Niš bavi, jer nema te ingerencije, to će taj zakon da odredi, odnosno sanitarni inspektor koji je doneo rešenje javno-komunalnom preduzeću Najsus. Mislim da treba da se vratim na priču vezano za poslove. Svako ima svoj posao. Javno-komunalno preduzeće Najsus je distributer zdrave pijaće vode. Tako stoji u njegovom opisu, u njegovom osnivačkom aktu i u svemu drugom. Znači, oni su zaduženi za to. Mi ne možemo ispravnu vodu da napravimo, možemo da je kontrolišemo onoliko koliko nam dozvoli javno-komunalno preduzeće Najsus, to je trenutno 9 uzoraka koje radimo svakodnevno. A kad se bude ispoštovalo rešenje sanitarne inspekcije, to će možda biti 30, kažem možda, zbog toga što to već poprilično dugo traje, i onda ćemo se izjašnjavati o higijenskoj ispravnosti vode u celokupnom sistemu. Da. Profire, na što se potrošači najčešće žale kada je javno-komunalno preduzeće Najsus u pitanju? Pitanje koje ste malo prepostavili, mislim da je jedan gledalac postavio pitanje, pitanje baždarenja vodomera. Po zakonu o meteorologiji postoji obaveza vodovoda da na 5 godina izvrši takozvano baždarenje ili overavanje o ispravnosti mernog uređaja. Ja mogu samo ovako na osnovu informacija koje imam da skoro 70% vodomera na teritoriji koji se koriste za merenje potrošnje vode nisu baždareni. Po zakonu o meteorologiji takvi merni uređaji kojima je prošao rok baždarenja, odnosno overavanja, smatraju se neispravnim i oni su van upotrebe. Ko to treba da traži? Ko treba da traži baždarenje? Onaj ko snabdeva, odnosno ko isporučuje vodu, a to je vodovod. Prema tome ja sa žaljenjem mogu da konstatujem, a tu se zapravo javljaju i najveći broj sporova između potrošača i javnog komunalnog preduzeća vodovoda. Po pitanju takozvane havarijske vode, odnosno po pitanju netačnosti merenja mernog uređaja. Veoma je složen proces, mogu da vam kažem, veoma složen i skup je proces menjanja i baždarenja vodomera. Znači, vodomer ekipa treba da... Ko to plaća? To ide na račun, odnosno to treba da radi onaj koji isporučuje vodu. I oni da plati? Apsolutno, apsolutno. Tako piše u zakonu. Na kraju krajeva, sve te aktivnosti, one su obezbedjene kroz cenu vode. Prema tome, ako je gledalac pitao ko treba da radi, to treba da radi vodovod, odnosno treba da radi elektrodistribucija kad se tiče mernih uređaja, električne energije, toplana i tako dalje. Je li nije sukob interesa u pitanju? Nema tu nikakvog sukoba. Nema, ne postoji. Nema sukoba interesa uopšte. Se žale što se računa tiče? Što se računa tiče, kažem, mi sve reklamacije idu preko jedne komisije u kojoj sam, sticam okolnosti ja, u vodovodu, za rešavanje reklamacije. Ti prigovori, odnosno reklamacije, rešavaju se na odgovarajući način. Kažem, uglavnom su reklamacije na takozvanu havarijsku potrošnju i na neispravnost mernih uređaja. U svim tim slučajima postoje jedan pravilnik gde se vrši
umanjenje računa, korekcija računa. Ako je havarija u pitanju? Ako je u pitanju havarija i ako je u pitanju neispravnost vodomera. Jesu spremni da sa kupcima razgovaraju, pregovaraju, dogovaraju se nadležnim... To je njihova obaveza. Na kraju, i ne samo njihova, nego obaveza svih javnih preduzeća da u svojoj delatnosti iznalaze najbolje i najlakše i najpovoljnije uslove za potrošače. To im je i obaveza. Prema tome, to se radi koliko se radi, ali stoji jedna stvar. Da, odluka o vodovodu i kanalizaciji koja reguliše pitanje vodosnabdevanja, održavanje unutrašnjih objekata, uređaja, instalacije i tako dalje, način obračuna, način naplate, način reklamacije, odgovaranja na reklamacije i tako dalje, odluka kao odluka nije usaglašena sa zakonom o zaštiti potrošača, niti sa zakonom o komunalnim delatnostima koji također vidi potrošnju vode, odnosno isporuku vode kao oblast, kao uslugu od opšteg ekonomskog interesa i po zakonu zaštiti potrošača. Prema tome, da se vratim na početku, nažalost, prestoji nam velika... veliki posao usklađivanja zakona. U par stvari. O čemu je doktorka govorila? Da vam nešto kažem, neshvatljivo je da jedna lokalna zajednica ili republička, nezavisno koja je zašto zadužena, ne može da planira i da odvoji sredstva za neke osnovne stvari. Hidrične epidemije koje su opisane kroz epidemiologiju i tako dalje, one su na hiljade i na hiljade strana. Hidrične epidemije, epidemije izazvane zagađenom vodom ili neispravnom vodom, one se retko javljuju, ali se dugo pamte i imaju katastrofalne posljedice. Prema tome ne može neko da se igra, jednostavno da zanemaruje određene zakonske obaveze, da u budžet ne planira sredstva za analizu i za kontrolu svih vodnih objekata koji se koriste na teritoriji, recimo, jedne lokalne zajednice. Valjda će to da ste pravni. Hvala vam puno što ste bili večeras sa nama. Doktorka Snežana Gligorijević, načelnik Centra za higijenu Instituta za javno zdravlje, bila naš gost, i Profir Živković, savjetnik Centra za zaštitu potrošača Forum. Ponovo kratka pauza, pa se vraćamo. Evo nas ponovo, da vas podsjetim još jednom, 018-415-0703 je naš broj telefona. Sa nama su dve pravnice iz Centra za zaštitu potrošača Forum, Jelena Petrović-Marković, dobroveče Jelena, i Mirjana Vlahović, i vama Mirjana, dobroveče. Jer se povećao broj prigovora u poslednje vreme, od kad smo poslednje put sedela ovde i pričala o tom? Da, taj broj prigovora se daleko poveća u odnosu na prethodni period. Inače, trend je da se u ovom nekom periodu jesen i zime broj prigovora znatno poveća, verovatno zbog novogodišnjih i božićnih praznika kada je kupovina veća. Prethodni praznik koji smo obeležili, Dan potrošača, je bio prilika da napravimo presek i da sumiramo rezultate našeg rada. U prethodnih 8-9 meseci od kad je otpočeo projekat, centar je primio i preko 2000 prigovora potrošača, da, čak preko 2000 prigovora potrošača. Uočeno je da se određeni prigovori najčešće javljaju, i to prigovori na kupljenu robu koja se odnosi na tehničku robu, na sportsku obuću, znači što se tehničke robe tiče, najviše prigovora je bilo
na mobilne telefone, na laptop računare, uopšteno računare i na sportsku obuću. E sada, ja skoro nešto, zapravo danas, spremajući se za emisiju, pa nešto pričam sa ljudima, puno njih ima kojima ne pada na pamet da podnose prigovore jer misle da od toga nema ništa. Kažu, ma ko će da čuva onaj isečak, mora da se čuva tako, fiskalni isečak, ko će da ga čuva dve godine kada on bledi? Pa, jer... Znate šta, što se tiče robe na našem tržištu, uglavnom je dve godine ona zakonska, da kažem, odgovornost trgovca, znači da se za većinu robe ne izdaju garancije. Iz tog razloga je neophodno čuvati fiskalni isečak. Jer zakon kaže drugačije, ili tako? Ne treba garancija. Dovoljan je dokaz u kupovini. Da li je to fiskalni račun, da li to izvod iz banke. Neki način slip, znači kopija računa koji može da izbledi. Međutim, ono što je najrasprostranjenije kao zabluda među našim potrošačima je da je prodavac dužan da izda kopiju fiskalnog računa na zahtev potrošača koji kaže ja sam kupio robu tu i tu, to je krupna kupovina, izvadite za mene taj, da kažem, isečak. I onda mi dolazimo u problem gde objašnjavamo ljudima da je najbitnije da imaju dokaz o kupovini. Znači, Mirjane, moraju da čuvaju fiskalni isečak. Tako je. Iako izbledi. Najbolje bi bilo da ga kopiraju. Sad to već zvuči onako malo paranoično, ali vrlo često računi izblede, ljudi ih operu u farmerkama ili u jakni. Sve se to dešava, a to su opet uglavnom neke kupovine tehničke robe. Da, nije jeftino, laptop, mobilni telefon kupiš. Apsolutno. Znači, za to opet i izdaju garanciju. S tim što, kad već spominjem garanciju, vrlo često se dešava da neku stvar više puta reklamiramo. Nekada dođe do zamene, nekada do popravke. Kada je bitna popravka ili zamena stvari u pitanju, vrlo često prodavac ne upiše prilikom zamene novi datum od trenutka preuzimanja nove robe i samim tim se skraćuje taj period garancije, odnosno odgovornosti trgovca za taj period, znači koliko je bila roba na tom servisu ili onoliko koliko je proteklo od prethodne kupovine do zamene za novu stvar. Tako da gde se garancija izdaje, obavezno taj period da i reklamacione listove, te servisne naloge čuvati, koliko dođe do ponovne reklamacije, imamo pravo onda na zamenu ili na povraćaj novca, bez obzira na to što je prošlo 6 meseci, tako da sve to može da koristi. Iako je bitno sačuvati tu, da kažem, i deklaraciju. Znači taj isečak, šta god, sve čuvati. Jelena, 2000 prigovora, kažete, stiglo za poslije. Da, oko 2000 čak. Koliko je rešeno pozitivno u korist kupaca? Znatan broj prigovora je rešen u korist kupaca. Kad se nama potrošači obrate sa određenim prigovorom, mi nakon konstatacije problema vidimo šta je potrebno preduzeti. Nekada se prigovor reši savetom, jer potrošači najčešće nisu upućeni koja su njihova zakonska prava, koja je procedura. I mi ih savetom i obaveštavanjem o zakonskim odredbama mi tu prijavu, odnosno prigovor, na taj način rešimo. Što je najčešći slučaj, kada potrošači već ulože reklamaciju trgovcu i kada budu odbijeni, obrate se nama. Znači, to je najčešći slučaj da se najpre obrate trgovcu, pa ih on odbije i obrate se nama za dalju pomoć. U tom slučaju mi pristupamo predmetu na taj način što ili u korist u potrošača pišemo dopise trgovcima ili stupamo sa njima neposredno u kontakt. Jer vas ozbiljnije shvate. Tako je, tako je. Naravno, mi najpre proučimo ceo problem, vidimo šta je potrebno uraditi, već imamo neko iskustvo i praksu ustanovljenu, tako da znamo sa kojim trgovcem kako komuniciramo i vidimo najpre da li ima povrede zaista zakonskog prava potrošača, jer ima situacije kada se potrošači javljaju, a njihov zahtev nije osnovan. Znači, ima i takvih situacija.
Malo pre sam pomenula da smo imali u prethodnom periodu dosta prigovora potrošača na tehničku robu. Tu je slučaj rešenih prigovora jako visok. Naravno, zahvaljujući saradnji sa sudskim veštakom, mi kao pravnici možemo da proučimo da li je trgovac formalno gledano ispoštovao proceduru i zakon, da li je kršio zakon, međutim, sa stručne strane, odnosno ako je reč o mobilnom telefonu ili laptopu. Što se kvarova konkretno tiče, to ipak mora da konstatuje stručno lice. Ono što je praksa kod servisera, to je da često u svojim servisnim nalozima, na osnovu kojih trgovac odbije reklamaciju potrošača, navode da kvara nema, da se radi o mehaničkom oštećenju, dakle prebacuju krivicu na samog potrošača da je on sam skrivio oštećenje na uređaju koji reklamira. Kod telefona je to često razlog za odbijanje reklamacije da su pronađeni tragovi vode. Dakle, to su ta tri najčešće razloga iz kojih potrošači odbijaju. Naravno, kada stručno lice, kao što je sudski veštak, pogleda dati uređaj, u 95% slučajeva on konstatuje suprotno onome što je servis konstatovao u svom nalazu. Dakle, u velikom broju slučajeva konstatuje suprotno i tada mi imamo dokaz. Znači da ne odustaju. Poenta je da ne odustaju ako su sigurni da su u pravu. Htela sam još nešto da vas pitam. Prodavac, prodaju ljudi mobilne telefone, ajde, pričamo o tehničkoj robi, međutim i oni su kupci na neki način. Oni tu robu uzimaju od nekoga. Da li vam se i oni javljaju da kažu ja sam uzeo neispravan, kupio sam recimo 10 laptopova za dalju prodaju, ispostavilo se da su 3 neispravne. Da li oni mogu da vam se javljaju? Ne, oni se, znači kao pravna lica, ne obraćaju nama. Oni su svojim ugovorom sa dobavljačem, sa proizvođačem, obezbeđeni. Znači, i prema zakonu o zaštiti potrošača predviđeno je da se oni praktično refundiraju. Ono što oni zamene potrošaču, oni naplaćuju od svog dobavljača, od svog proizvođača u stvari i dalje u lancu nabavke. Znači, on ne odgovara, što kažemo, iz svog džepa. Jednostavno, nema razloga. Ko ima veću svest o potrošačkim pravima? Da li su stariji ljudi i da li su to mlađi ljudi? Kom se više javlja? Žene, muškarci? Nema pravila. Nema pravila. Zaista nema pravila. Vrlo često se dogodi da se neko javi i da kaže imam račun ili dobio sam na poklon nešto, ne sviđa mi se, neće da mi zamene. Mislimo da imamo pravo u roku od 8 pa do 30 dana. Svako ima svoj neki raspon za koji veruje da ima pravo da... Šta kaže zakon? Samo u slučaju kada je roba kupljena van prostorija prodavca, odnosno na daljinu, kao što ste vi već u prilogu napomenuli, znači samo u tom slučaju imamo pravo na odustanak ukoliko nije nesaobraznost u pitanju. Dobro, pomogli smo malo ljudima. Evo, već nam ističe i curi nam vreme. Nekako kad dođemo do kraja, uvek nam brzo iscuri vreme. Imaćemo priliku ponovo da se vidimo i ponovo da pričamo o pravima i o prigovorima. Hvala vam puno što ste bili večeras sa nama. Jelena Petrović-Marković i Mirjana Vlahović, pravnici Centra za zaštitu potrošača Forum. Evo, mi ovako uz priču dođe smo i do samog kraj emisije. Hvala i vama što ste bili sa nama. Gledajte nas ponovo i ostanite uz Televiziju Zvonu. Prijatno večer.